Evo ja i moj drug Nikola se nalazimo ovdje u Palm Desertu na El Paseo. Malo ćemo se prošetamo i da popričamo o nekim stvarima koje su sad trenutno aktuelne, a trenutno su aktuelni izbori u Americi, taj midterms za koje veliko postojanje postoji i veliko interesovanje postoji u Srbiji. Evo ja ću da vam kažem kakav je stav i kako razmišljaju ljudi ovdje u Americi. Malo pre smo razgovarali sa njegovom čerkom koja nam je rekla prilično informacija. Evo Nikola, da čujem i tebe, šta ti misliš, koliko su važni ovi izbori i šta se može očekivati? Pa nisam nešto mnogo siguran koliko su važni izbori, to je uglavnom tako je zakonom predviđeno da to mora da se odradi i onda tu imaš, bira se 435 predstavnika u Gornjem domu i 30 i nešto, čak da im baš koliko, 35 od 100 mesta u Senatu. Znači, to je reizbor. Da. Ti ljudi se bore isto da ostanu tu jer su tu privilegije velike, jer su pare velike i oni žele da zadrže ta svoja mesta. A mi glasači, šta ja znam, svako bira, svako se opredeljuje za onu stranku od koje misli da će imati najviše materijalne koristi. Znači, uopšte nije važno ni prosperitet države, nije važno ni da bude bolje školstvo ili zdravstvo ili šta ja znam, sve drugo. Važno je samo da bude materijalna korist za onoga koji glasa. Ja mislim da je tako u svim zemljama na svetu, pa tako i ovdje. Ovdje imamo dve partije na vlasti, da tako kažem, koje se bore međusobno. Ko će, trenutno demokrati vladaju svime. Da. Ali sada republikanci žele da to ospore i onda u svojim predizbornim kampanjama obraćaju se ljudima, to jest govore kakve sve negativne stvari su demokrati uradile. I onda nabrajaju šta sve, na primjer, krive Bajdena i njegovu administraciju za ekonomiju, to je za inflaciju. Da. A koliko je on zaista odgovoran za to? Koliko je on zaista odgovoran za to? Pa ja ne verujem da Biden bilo šta, bilo kakvu odluku donosi zbog njegovog zdravstvenog stanja, zbog njegovog psihološkog stanja, jer svi vidimo da je on u godinama kada ne može baš mnogo nešto da odlučuje. Tako da oni iza njega, koji su u pozadini, on ne odlučuje o svemu. Znači oni, republikanci onda krive također za emigraciju, jer tvrde da je od 2020. do 2022. emigracija, nelegalna emigracija, porasla za 380%. E sad se postavlja pitanje, ako je nelegalna emigracija, kako su oni ustanovili koliki je broj i kako su ustanovili da je to toliko porasla? Da. Jer ako je nelegalna, oni se nigde ne prijavljuju. Tako da je to, zatim kritikuju Bajdenovu administraciju da ne tretira dobro ovo što se dešava u svetu, to jest što se dešava između Rusije i Ukrajine. Da li je to realno da oni njih kritikuju, to je već druga stvar, ali oni to rade tako. Zatim, još jedna stavka koju republikanci pokušavaju da nametnu da je Biden loše uradio i jeste, Biden je doneo pre jedno, ne znam koliko, jedno 5-6 meseci, doneo je odluku da se svi studentski krediti u visini do 10.000 dolara da bude oprost tih studentskih dugova samo za one ljude koji još uvek studiraju ili za one koji su završili i zaposlili se, ali koji primaju manje od 150.000 dolara godišnje. Da. Republikanci su to osporavali, rekli su da to nije po ustavu, pa su hteli da to Vrhovni sud donese odluku. Išli su gore, dole, i na kraju ipak odlučeno da svi oni koji imaju studentske dugove u visini 10.000 bit će im oprošteno, a oni koji su već otplatili da će im se poslati 10.000 dolara na njihov račun.
kao tax kredit ili će im dati ne, pare? Ne, da će im se poslati kao pare. Pare, da. Aha. Tako da je to jedna pozitivna stvar, ali to republikanci pokušavaju da ospore kao negativnu stvar, jer se navodno budžet da. Osiromašuje. A kaži mi, ti kao građanin Kalifornije, kako je tvoje razmišljenje? Pa moje razmišljenje, nemam neki određeni stav iz jednog jedinog razloga što nemam prave informacije. Da, da. Da mi imaš prave informacije, onda bi mogao da doneseš neku bilo kakvu odluku, da li je to dobro, da li nije dobro, da li je ovo za koga treba glasati. Međutim, informacije možeš samo da dobiješ ili preko štampe ili preko televizije, a svi znamo ko kontroliše sve to. Znači, informacije su u većini slučajeva samo produkt onih koji žele da ti tako razmišljaš. Koliko uopšte Amerikanci razmišljaju svojim glavom? A vrlo je teško reći. Vrlo je teško reći. Oni koji razmišljaju svojom glavom, oni su već bogati. A oni koji... Imaš primer kada je Trump dolazio na vlast. To je negativan primer kako ljudi srednja klasa i ona donja srednja klasa uopšte ne razmišlja. On je, kada je dolazio na vlast, on je pričao da želi da ukine neka socijalna davanja, a ja, ljudi koji zavise od tih socijalnih davanja, oni su glasali za njega. Da. To ti je samo dokaz da oni ne razmišljaju svojom glavom. Mislim, to nije ništa neobično. Ja verujem da je tako u svim državama. Jer opet, nedostatak pravih informacija i onda obilje lažnih informacija koje se iz dana u dan ponavljaju, stvaraju kod tebe utisak da nešto znaš. A stvari ti ne znaš ništa, nego samo ideš kao ovca. Da. Za stadom, za predvodnikom, za ovnom, to će hoće reći za predsednikom ili njegovom partijom. Kakav je tvoj stav prema Donaldu Trumpu kao bivšem predsedniku i kao čovjeku kojeg sad proganjaju, a koji će možda hteti ponovo da se kandiduje za predsednika? Znaš šta, on je imao i dobrih i loših. Strana. Ne, i strana i dela. Prvo, gledajući Trumpa pre nego što je krenuo u predsjedničke izbore, kako se ponašao i sve to, to je bilo jedno oholo ponašanje. On ima neki svoj show pod nazivom You Are Fired. Kao otpušten si zato što je on bio u tom stilu. Pa je imao ne znam koliko bankrupsija pre nego što se kandidovao. Ja sam bio uopšte iznenađen da je on uspio da postane predsednik. A to ni on je verovao. Pa onda sam bio iznenađen da je uopšte Republikanska stranka njega predložila za predsednika. Neki tvrde da je imao dobre osobine, da je razmišljao o Americi kao zemlje da napreduje, znaš. A neki opet tvrde da je obratno, da je razmišljao samo o sebi i o svojoj stranci i o svom bogatstvu. Ko će ga znati šta je to? Politika je, ja mislim, neka se zađave politika je kurva. Da. Samo se lični interes i senatora, i kongresmena, i predsednika, svi samo sebe gledaju. Imaš onu čuvenu seriju sa Kevin Spaceyem, što je bila na američkoj televiziji. Oni su najbolje prikazali kako je to, kako je odnos između senatora, kongresmena, između predsednika. Sve se svodi na to kako da ostane na funkciji. Znači, ovo je sad borba samo kako da se ostane na funkciji i to je to. Jeste, jer to su privilegije. Da. To su izvori informacija. Kad imaš izvor informacija na pravom mestu, ti znaš šta ćeš da kupiš, u šta ćeš da uložiš, kako ćeš da se ponašaš. A to je ovde glavno. Pare, pare, pare. Nažalost. Kako vidiš ekonomiju sledeće godine u Americi? Pa svi predviđaju da će biti katastrofa. A ono već jeste sada vrlo negativna, evo.
sam znaš da sve živo poskupio i ti si u svojim videima pričao kako tvoj materijal poskupio je svakodnevno. Evo ja kad odem u Costco, svaki put kad odem nešto je, ako je ista cena, onda je manji proizvod unutra. Manja težina, manja zapremina, manja svega. Jer ovde su majstori prevaranti, to je, mislim, to je... Staviti istu flašu ulja, sipati manje ulja, na primjer. Deblje dno. Deblje dno, tako je. Deblje staklo. Ili poskupi, ili ostane ista cena, dobiješ manju količinu. Tako da je to... U principu se trudim da uopšte ne razmišljam, jer od mene ništa ne zavisi. Koliko uopšte Amerikanci vode računa o politici i koliko se uopšte bave politikom? Ja u kontaktima sa Amerikancima mi nikad ne pričamo skoro o politici. 99%. Možda sad u zadnje vreme kada je ova invazija, ruska invazija krenula, možda se malo više priča o tome, ali... Možda do rečenica, dve, tri, to je to, posle pređemo na neke obične teme, tako da... Ne verujem da... Ja bar nemam iskustva da se mnogo priča o tome, kao kod nas u Srbiji. Kod nas u Srbiji je glavna tema uvek politika. Evo ja sada gledam na YouTube-u razne emisije, šta ja znam, ama apsolutno isto od 90-ih godina do sada ništa se nije promenilo u pričama. A ni glumci? Samo su stariji, pa ovo. Ali su isti. Tako da, nemam nešto, neko pozitivno. Ja ne verujem da ima bilo ko pozitivno mišljenje o političarima, o svemu tome. Evo, na primer, za vreme pandemije nama su davali određenu pomoć svake nedelje. Su davali određenu pomoć kad se završila pandemija. Ovo onda su rekli, ovo mnogo sam para potrošili, daj da povratimo. I onda su poslali dopise na 21 milion. Dopis je bio kao, vi ste za vreme pandemije aplicirali za pomoć, a niste imali pravo na to. Vratite pare sa 30%. Kamate. Ne kamate, 30%. Ne kamate, nego... Da, više nego što si uzeli. Jeste. I onda ti moraš da dokazuješ da si imao pravo na, pa onda oni kažu, napišeš prvo odgovor da si ti imao pravo, pa priložiš neke dokaze, onda oni opet ti pošalju pismo, ne, ovi dokazi nisu dovoljni, morat ćete da idete na sud, to su stresovi veliki. Čitao sam na YouTube-u, kaže ljudi, dakle ću ja sada da vratim pare kad sam sve potrošio, to su stresovi ogromni, onda... Jednog dana ti se samo u pošti pojavi jedan veliki koverat, piše tog i tog dana, tu i tu bit će telefonski razgovor sa sudijom, obavezni ste da, i onda, i to je još jedan veliki stres. I onda čekaš odluku. Sada većina tih koji su imali intervju čekaju odluku šta će biti, da li moraju da vraćaju, a ako trebaju da vraćaju novac, država ima, načine kako će da direktno sa tvojeg, ako radiš, direktno iz tvoje plate će da uzme. A to je katastrofa. Jer ako nisi imao pravo, zašto su ti odobrili to? Da. A odobrili su da bi bio socijalni mir. A sad kad je sve to prošlo mirno i bez neke panike, sad daj i vraćaj pare sa još 30% kazne. Znači nije kamata, nego kazna. To su igre, neprestane igre. E sad treba da se snađaš u tim igrama, da trebaš da budeš... A koliko ljudi mogu da se snađu? Koliki procenat ljudi mogu da se snađu? A to su opet sve stresovi, to je opet katastrofa. A opet na drugoj strane vidiš ovde, sve je lepo, sve je sređeno, sve je stvoreno za uživanje.
E, samo da naša vlada malo više odobri taj minimum, minimalna nadnica je nedovoljna za život sada. Ta minimalna nadnica je nedovoljna za život zato što su cene porasle ogromno. Naravno što cene stanova. Dobro, ja sam primetio da je u Los Angelesu već te cene počele su malo polako da padaju i znam par nekih kuća koje su neki moji prijatelji izdavali da su sada prazne i da oni moraju sada da smanje cenu kako bi našli nove stanare. To je pozitivno ako je to tako ovde, u ovom gradu to nije tako. Da, da. Ovde cene rastu godišnje između 5 i 10% zakonski, a plus, ali to opet imaju caku. Zakonski mogu da rastu samo stare najemnine. Da, da, a kad nove... neko izađe iz stana, da to više ne važi, one odmah podignu, na primer, u jednom apartmanskom naselju stara renta je bila 1400 dolara. Kad je taj stanar napustio taj stan, odmah sledeća renta je bila 2300. Da. Znači, to je realnost Amerike i ono što nas očekuje sledeće godine biće jako, jako nezgodno. I ko preživi, pričat će. Je li tako? Nadam se da se te tolike negativne prognoze neće ostvariti. Jer onda je to... Stvarno ne znam kako ćemo da preživimo. A mi smo to već jednom preživjeli u Srbiji. U Srbiji, u bivšoj Jugoslaviji, u Srbiji, Crnoj Gori, pa u Srbiji. Sećaš se kad je bila inflacija, ono je bilo... Katastrofa, da. Katastrofa. Ako ujutru, kad dobiješ pare, ne pretvoriš u nemačke marke, uveče ne vredi ništa. Da, da. Ako to bude ovde, onda što smo dolazili? Džabe ste krećili, a? Džabe ste krećili, tačno to. Dobro, Niđo, hvala ti puno. Ajde, mi sad idemo da radimo nešto, da zaradimo neki dinar. Udaj.